Okej, okay. Ajde da pokušamo, izgleda ovo snima ton, sačekajte samo sekund, standardno da uključim, zaboravio sam da pripremim štopericu. Evo nas, klok je kliknut, dakle počinje vreme. Dakle, Statesways Averaging, tu smo stali prošli put, ja sam snimio nešto malo ranije, pa sad mi je trebalo vremena da uđem u kontekst. Dakle, ostala je fizička interpretacija i ostala je linearizacija. Dakle, do čega smo došli prošli put? Došli smo do ovoga, do ovih jednačina koje su nastale kao posledica onoga što se zove averaging ili usrednjavanje. Usrednjavanje nam je pojelo ripple, pokupilo nam je talasnost, napon i struju, to sam vam demonstrirao na onoj simulaciji rada, egzaktnog rada vašeg buck konvertora, koji je standardni primjer za bilo šta. E sad da vidimo šta je. Rezultat koji smo dobili kaže ovako, ja imam nekakve srednje vrednosti koje su x od t, y od t, x, u od t i d od t, dakle ovde je označeno koje su to sve veličine koje su od t, dakle ne zavisi od vremena, ali ko će pisati još tri simbola na svaki od ovih, to će da malo pre zauzme tablu. I ovaj model je nelinarni dinamički model, NLDM, non-linear dynamic model. Zašto je nelinearni? Zato što ovo matrice zavise od t. I to je ono što ćemo pokušati da eliminišemo, što ćemo pokušati da linearizujemo sada. Dakle, da izbacimo tu zavisnost i da svedemo na običan linearan sistem, zato što se nadamo da znamo da projektujemo linearne sisteme automatskog upravljanja. Koliko znate, to je pitanje, to ćete vi već sami za sebe dodati odgovor, to vam ne predam ja. Ok. Dakle, šta sam ovde napisao? Ovde sam napisao definicije matrica A, B, C, D, da su od D, dakle u funkciji D su A1 puta D plus A2 puta D prim, pa onda za B, pa za i tako dalje. Dakle, to su četiri definicije. Mislim da vam je jasno šta znači. Dakle, iz ove četiri vrste ubacite odgovarajući simbol i dobijete odgovarajuću matricu. I to je to. Dakle, ono što je ostalo, to je fizička interpretacija. Čekajte polako. Za fizičku interpretaciju setite se šta je bio primjer. Bio je primjer VIN, pa je ovde bio prekidač, pa je ovde bila dioda, a ta dva su vam svičovala ovaj napon VX koji je mogao da bude VIN i mogao je da bude nula. Onda je posle toga išao kalem koji ima struju IL koja je promenljiva stanja, onda je išao kondenzator koji ima VC koja je promenljiva stanja i ovde ste imali ulaznu promenljivu, sa tačke gledišta modela stanja to je ulazna promenljiva, a to je izlazna struja koja se zove IOUT. Ok. I šta smo imali? Imali smo ovakvu situaciju, da sam ja napravio model koji su nekakve kružnice u normalizovanoj ravni. Šta veše da je bilo na horizontali? MC normalizovana napona na kondenzatoru, a JL je bila normalizovana struja kalena na vertikali. I sad ovde je bilo JOUT, ovde će biti MIN, ovde će biti 0. I onda ste imali dva centra. Jedan centar je bio ovde, kada je prekidač off, i drugi centar je bio isto na JOUT, ali ovde, kada je S on. Dakle, kada je prekidač uključen. Evo ga. Ja sam to nekim fontom svojim napisao koliko ja to mogu. I bio je primer, čini mi se, negde sa 0,5, nema veze sa kojim, naponom. Dakle, ovde će biti ono što bude MOUT, ili obično se taj MOUT označava samo kao M. I to je bilo, kažem, neko ravnotežno stanje. I ono je bilo dosta zgodno. E sad, zašto je ono bilo zgodno? Ono je bilo zgodno zato što kada se vrtite oko centra, kada je prekidač uključen, dakle, opet me nervira kako sam ružno napisao ovo S, dakle, ovde piše S, slovo S, dakle, kada se vrtite oko centra da je S on, vi se vrtite na ovu stranu po jednoj kružnici. I ovako kaže vaše vektorsko polje diferencijalne jednačine. A ako se vrtite oko S off-a, odnosno oko diode on, vi se vrtite opet u smeru kazaljke na satu po ovoj kružnici. Dakle, po kružnici koji je centar ovde. Dakle, to je to. I sad, ovo je slučaj koji sam ja posebno stavio, koji je vrlo jednostavan, da kažem da je duty ratio jednak jednoj polovini. I ja sam upravo nacrtao fiksnu tačku ako je ovde jedna polovina. Dakle, šta ta fiksna tačka znači? Pa vidite šta znači. Ovde imate dva vektorska polja i u toj fiksnoj tački, gde je ta fiksna tačka da nacrtam? Dakle, ja ću sada ovaj deo da uvećam i da ga nacrtam ovde. Vi iz te fiksne tačke prvo krenete po crvenoj, gde je crvena? Evo ga.
na gore, pa onda krenete po plavoj na dole. I tako ste imali tu šetnju gore-dole, koja se videla u onom ustaljenom modelu koji sam ja crtao na prethodnom času. S tim što je to crveno, sad neka bude purple, pošlo uračunavajući ripple na gore, pa smo se onda vratili na dole po ovoj cijan boji. Šta je uradilo usrednjavanje? Usrednjavanje je reklo, aha, ovaj vektor mi važi jednu polovinu, ovaj plavi vektor mi važi jednu polovinu, i onda kada njih saberem, ja dobijem fiksnu tačku. I ona fiksna tačka je bila average velocity. Šta je u nekom drugom slučaju fizička interpretacija vašeg averagea? Fizička interpretacija vašeg averagea u nekom drugom slučaju, taj neki drugi slučaj neka bude tačka koja se nalazi ovde. Ako je tačka tu, ja imam plavu kružnicu, evo otprilike ja da nacrtam kružnicu, koja ide ovako, u smeru kazatelja sata. Imam crvenu kružnicu koja ide, sad opet da uzmem da izigravam šestar malo, koja ide otprilike ovako, sa nešto manjim nagibom, i to je to. I šta imam? Aha, imam sada nekakav duty ratio. I kuda će meni da se pomeri tačka? Meni će tačka da se pomeri tako što u ovoj tački, koju sam rekao, to je fiksno, dakle, u njoj sam uradio averaging, mrdam se po ovom vektoru plavom, pardon, crvenom, po ovom vektoru plavom, i onda moj narandžasti vektor je ono što će da bude, a to što će da bude je zbir ta dva vektora. I ovo vam je average model. Average model vam pojede ripple, on vam kaže, malo će da se pomiriš na gore po crvenoj, malo na dole po plavoj, averaged, ukupno tvoje kretanje će da bude ovo. I to je otprilike to. Gde je greška? Greška je u tome što je otprilike forward Euler tipa greška, vi ste se ipak malko mrdnuli u ovom pravcu, pa ćete onda od tog pravca malko da se mrdnete na dole, pa se malko promenilo to vektorsko polje. Međutim, ako vaš switching period teži nuli, događa se isto što se događa, a vama sam to zaboravio da ispričam. Dakle, sećate se forward Eulera i sećate se kako je izgledao odziv diferencne jednačine. Bilo je ovako, da je xn jednako x0, to je bilo 1 plus, e sad, teško se ja mogu setiti toga, h lambda na n. H puta lambda, pa sve to na n. I kakve to veze ima sad s ovom celom pričom? Pa ima veze sa celom pričom zato što kad pustite, šta vam je h? H vam je time step. Dakle, ako imate vreme t i vas interesuje x od t, a to vam je x od n puta h, dakle n puta h će da teži tom vaše t, šta će da se desi? Imaćete ovako, pustimo da šta? Da h teži nuli, onda da je uzmem da je to h, da njeg izbacim, da bude da n teži beskonačnosti, to će da bude jednostavnije. H će da bude jednako t, vaš tekući trenutak vremena, kroz n. Dakle, imamo n koraka gde će n da teži beskonačnosti do fiksnog trenutka. Dakle, ja sad imam fiksni trenutak vremena, dakle, početak, x0, idem eksponencijalno, i sad ovo mi je trenutak x od t koji me zanima. A broj koraka i h biram, jer hoću da kažem da mi n, broj koraka koju koračam do tog x od t teži beskonačnosti. Dakle, h je jednako t kroz n, pa ćemo onda xn biti jednako x0, 1 plus h, to je t, kroz n, puta lambda, je li tako? Pa to sve ide na n. E sad ćemo to malo da prepakujemo, pa će to da bude da je xn jednako x0, pa će da bude 1 plus t lambda kroz n, na n kroz t lambda, pa sve to na lambda puta t, a? I sad pustite da n teži beskonačnosti, i onda ćete imati da je limes kad n teži beskonačnosti, a t i lambda je fiksno, 1 plus t lambda kroz n sa n kroz t lambda jednako limes kad m teži beskonačnosti od 1 plus 1 sa m na m, što je jednako ne 1 nego e. Opet ja mislim malo previše u napred i malo previše pogrešno. Dakle, to će da bude, ovo nije bilo mišljenje u napred nego nazad, zato što sam ovo 1 kroz m.
Dakle, to je to, to će da bude e, i onda ćete imati da vam je x od t jednako x nula e na t lambda. Ili lambda t, kako sam gore napisao, kako se obično i piše. E na lambda t. Šta je ovde bila poenta? Ovde poenta bila u jednostavnoj matematici neke srednje škole, osnovne škole ili čega već, ali poenta je da kada usitnjavate korak sa kojim koračate do fiksnog vremena t, kad taj korak teži nuli, vi težite egzaktnom rešenju. Ista priča se događa ovde. Zato sam ja pustio da TS teži nuli, zato sam ja pustio taj limes. Ovo vam nisam napisao, ista ova priča može da se izvede. To je sam razmišljanje dok sam čekao na semaforu, sam se setio da vam to nisam ispričao. Dakle, ista ova priča može da se ispriča i za backward order, i isti ćete rezultat da dobijete, i za trapezno pravilo, i isti ćete rezultat da dobijete. Ali sada da vas ne smaram sa tim, to je pomoćna stvar. Dakle, šta je fizička interpretacija? Fizička interpretacija je, vi imate dva stanja, dva modela. Jedan vas vuče na jednu stranu, drugi na drugu stranu. Gde ćete da stignete? Koliko vas je jedan vuko na jednu stranu, pomnožite sa tim vremenom normalizovanim, koliko drugi na drugu stranu, dakle, ponderišete te vektore, sabirate ih i to vam je average model. Mislim, ovo je Ćuk izmislio ovu varijantu, ovu prezentaciju i mislim da je jako dobra. Ona vam potpuno jasno kaže šta je esens Ćukovog usrednjavanja. Ćukovo usrednjavanje vam pokazuje state space averaging, da vi zapravo se krećete malo po jednom, malo po drugom sistemu i vi gledate rezultantu u okviru jedne periode prekidanja. Time ste pojeli ripu. To je to. To je bila fizička interpretacija. Sljedeća tema je, Ćuk je bio, kao što znamo, student na tehničkoj fizici, odnosno nuklearnom odseku, ko zna kako se to tad zvalo, vas da smo imali neke reforme nastave, i uglavnom su oni imali automatiku i on se tamo bavio automatikom. Projektovanje linearnih sistema automatskog upravljanja je bila prilično važna nauka u prošlom veku i ona je vrlo, vrlo detaljno razrađena, jako dobrih tu metoda ima. Idealno bi bilo, da li mi možemo ovaj nelinearni sistem, koji nam je karakterisan nelinearnim dinamičkim modelom, to je ovo ovde, da na neki način, makar aproksimativno, pošto već je taj nelinearni dinamički model aproksimacija, do duše dosta dobra, prepakujemo i napravimo linearni model. Ok, može. Šta se radi u tom slučaju? Setite se šeme za male signale. Šema za male signale kaže ovako, aha, imam x vektor od t, da ga ja označim sad jednom kako treba, pa posle toga više neću. I to ću da kažem da se sastoji iz x0, jednosmerne komponente, plus naizmenične komponente. E sad, ta naizmenična komponenta, setite se onih viceva koje sam pravio, ako imate v1, pa ovo vam je trenutna vrednost, v1 vam je jednosmerna komponenta, a malo v i mala jedinica vam je naizmenična komponenta. To je ono označavanje, malo slovo, mali indeks je mali signal. Dakle, za neke stvari kada su slova u pitanju koje imaju font koji je različit za mala slova i velika slova, to ide, ali za brojeve ne ide. Zbog toga je razvijena jedna notacija koja se primila u energetskoj elektronici, a to su hat quantities. Te hat quantities su variacije u odnosu na, na fixed point, u odnosu na tačku u kojoj vršite razvijanje u red, odnosno na kojoj vršite perturbaciju. Ovo se zove metod perturbacije, dakle imate fiksnu tačku, gde imate x0, dakle to je mirna radna tačka, se tako zvala u elektronikama, i u odnosu na nju imate perturbaciju, a ta perturbacija je x hat od t. E sad, da li sam ja to označavao sa srednje ili nisam označavao sa srednje, moram da pogledam jer sam zaboravio. Nisam, hvala Bogu. Dakle, naravno, sve veličine su usrednjene. Prema tome, kad imam x0 i x hat, ja znam da sam već u usrednjenom domenu, pa nema potrebe da pišem sada srednje vrednosti, dakle te ćoškaste zagrade koje predstavljaju srednje vrednosti. Ok, ovo mi je pojednostavljeno notaciju. Onda, da li znate, gde je x, tu je i u od t, i to će biti u nula plus u hat od t. Onda imamo y od t, koje će da bude jednako y nula plus y hat od t. Ništa od ovoga neću da pišem tako, nego ću da pišem ovako. Ovo će biti u nula plus x hat plus u hat, ovo će biti y nula plus y hat. Šta još imamo? Imamo čuvenu promenljivu d, četvrtu. I ona će biti najveći problem ovde, jer ona pravi tu nelinearnost. Dakle, d od t, pa jeste, ja sad ovde označavam da li da pišem srednja vrednost. Što znate, šta znači te srednja vrednost? To ona je imala 0 ili 1, pa smo usrednjili to
i dobili smo da je stanje prekidača 0 ili 1, pa smo to srednjili i dobili smo D. Dakle, D je by itself srednja vrednost, pa nema potrebe da se piše uglasna zagrada ovde. To je D0 ili samo D plus D hat od D. Što će biti pisano kao D0 plus D hat. To je to. Cela priča. Imaš jedna stvar. D prim od T je jednako 1 minus D od T. Čekajte da napišem malo slovo, opet pišem jednu jednačinu ispred. 1 nije minus nego plus. Ne, to je minus. Opet sad ja razmišljam nekoliko redova, otprilike ovde negde sam bio. Znači, bit će 1 minus D od T. Što je jednako? 1 minus. Aha, a šta mi je D od T? To mi je D0 plus D hat. Što je jednako? 1 minus D0 minus D hat. Što je jednako? D0 prim minus D hat. Dakle, šta vidite? Vidite da vam je D prime, D0 prime minus D hat. Dakle, D hat je jedinstven. Dakle, D prim hat je otprilike ovako nešto. D prim hat je isto što i minus D hat. Ovo je suština prethodnog izvođenja. Dakle, koliko se D povećava, toliko se D prim smanjuje. Što je prilično očigledno. Ne? Ok. Ovo se zove perturbacija i linearizacija. Ovo se još uvek ne zove linearizacija, ovo se zove samo perturbacija. Dakle, imam jednosmernu komponentu i neizmeničnu. A ono što ćete sledi je linearizacija. Ok, kako ćemo da linearizujemo celu stvar? Uzmite lepo, pa krenete u akciju. Sad nek nam je Bog na pomoći, a prijela bi nam još jedno tri table. Ajde, počnemo od jednačine stanja. Šta će jednačine stanja da kaže? D od čega? D od x0 plus x hat po dt je jednako. A od d. Aha. A šta je to a od d? A od d uzmite pa zamenite. To vam je a1. A to a1 množi d. A to vam je d0 plus d hat. Pa onda ide plus a2 d prime. Znači plus a2, a šta je d prim? To je d0 prim minus d hat. Ok? U redu. Pa to množim sve sa x0 plus x hat. x0 plus x hat. Pa te stavim u zagradu. Pa onda imam još plus. Plus. E sad zadržite prisustvo tela i odsustvo duha. Sve ovo isto, samo sa B matricom i sa U vektorom. Znači, bit će B1, D0 plus D hat, plus B2, D0 prim minus D hat. Čekaj, ovako. Ovo što sam počeo da pišem prim, mi ne treba. Jadno. Zatvorena jedna, zatvorena druga, U0 plus U hat. Ok. Ja sam isto ovo mogao da napišem sada i za jednačinu izlaza, međutim to neću da radim sada. To ću da uradim posle kada oslobodim parče table i kada već vidite šta se događa u kolu. Prva stvar koju vidite, to je dx0 po dt. Šta mi je dx0 po dt? dx0, ovo je veliko x0, po dt je jednako 0. Pošto x0 smatram da je konstant. Prema tome imam da je dx hat, što je upravo ono što me interesuje, po dt jednako. E sad vidimo iz čega se to sastoji. Sastoji se iz, ovako, imam a1 d0. Dakle, to imam sigurno. Pa onda imam plus a2 d0 prim. Okay. Pa mi to množi x0 plus x hat. Pa onda imam još nešto, a to nešto je plus, bit će a1 d hat minus a2 d hat. Znači bit će a1 minus a2 puta d hat puta x0 plus x hat. Ok? Plus. Ja sam vam rekao da neće biti baš jednostavno koliko ima da se množi i računa. Plus, ovde će mi biti B1D0 plus B2D03. Pa će to da mi množi U0
plus u hat. Ok. Pa onda imam još plus b1 se množi sa d hat, znači bit će b1 d hat, a ovdje imam b2 što množi minus d hat, znači minus b2, pa to puta d hat, puta u0 plus u hat. Ne? Super. Šta ćemo sad urediti? Pogledajte ove jednačine ovdje. Namjerno je definisano da je a, b, c, d, e, f, g, h, j, k, n, dakle nepoznata matrica. Nepoznata matrica od delta je jednako po definiciji n1 delta plus n2 1 minus delta. Ok? To je to. Ili delta prima. Zašto sam to definisao? Zato što mi se to javlja ovdje. I to će mi biti a od d0. Ovdje smo imali a od d, sad imamo a od d0. Onda ovdje imam b, ovdje fajla 0, od d0. Ok? To je to. Super. To a od d0 i b od d0 ću sada da nazovem samo a i b. Okay? Znači ovako, a ću da definišem kao a od d0, a b ću da definišem kao b od d0. Vi se vjerovatno pitate zašto ja to radim sad tako, zato što nemam gde da pišem više. Vidite da je tabla već skoro popunjena. A sve su trivialnosti, dakle sve ovo jednostavno se izvodi. Ok, dakle što imam? Dx hat kod po dt je jednako. Aha, znači imam a x0 plus a x hat. Sad mogu lepo da ih izmnožim. Možete misliti da sam pisao dva puta a od d0 pa još jednom a od d0. Plus a1 minus a2 puta d hat, neka bude tu, puta x0 plus a1 minus a2, od njih ne mogu da pobegnem, puta, jesu li množeni to a1 minus a2, sve vredu, sve vredu, a1 minus a2, puta, gde smo stali, d hat x0, a1 minus a2, sačekajte, a1 minus a2, samo da se ne izgubim sad u računu pa da moram da izvodim ponovo. Dakle, završio sam sa x0 sve, a ne, nisam, ostalo mi je x hat. Je tako? Dakle, a x1 sam završio, čekajte, a1 minus a2, aha, važi, puta d hat puta x0, izvinjam se zbog ovoga, puta d hat puta x hat. E, tu smo. Dakle, ajde sada da ja to ispodlačim u različitim bojama, da se ne bi vama događalo da se pitate što sam se ja pitao sada. Ajde da vidimo s ovim čudnim bojama koji nisam mnogo koristio. Dakle, narandžasto je šta? Narandžasto mi je pokrilo... Kako mi je najjednostavnije to? Dakle, ja još uvijek naravno nisam završio. Narandžasto mi je... Izgleda da mi i sad ne odgovara neko farbanje. Ajde da ja napišem to celo. Predomislio sam se, neću da farbam. Nego pišem izvođenje do kraja pa da vidimo šta će da ispadne, da li smo negde pogrešili. Dakle, dx hat, dobro, d hat, x hat, dobro, x nula, samo trenutak, jeste d hat, dobro, to je u redu sve. E, maži. E, onda ide plus. Ovo je b, novo definisana matrica, ja bih ovde nove definicije, što množi u nula, plus b, što množi u hat, plus b1 minus b2, b1 minus b2, puta d hat, što množi u 0, plus b1 minus b2, puta d hat, puta u hat. E, to je to. Dakle, sve je u redu, sad sam izmnožio brzo, ne znam zašto sam se izgubio u pola, verovatno mi je pala koncentracija, pošto je ovo suviše dosadno, dakle, slažem se sa vama da je suviše dosadno. Sad da vidimo šta se ovde od članova nalazi i šta je ovde interesantno. Dakle, ovako. Rekoh da imam raznobojne flomastere, pa ajde da ih koristim. Neka narandžasto budu termini koji su DC. Šta imam ovdje od DC? Imam 0, 0 plus. Dakle, ova 0 vam je DC. Šta imam ovdje od DC terms? Ovo je DC term, ovo je DC term. AC term. AC term. Ups, i imam još nešto.
sad da vidimo šta je dalje. Onda imamo ovo, to je AC term. Dakle, AC terms su, evo ga, gde god imate jedan hat koji se množi sa konstantama, to je AC term. Evo ga ovde jedan hat. Evo ga ovde jedan hat, to je D hat. Evo ga ovde jedan hat, to je D hat. Evo ga ovde jedan hat, to je U hat. Aha, super, super. I šta još ima? Ima još nešto. To nešto je nešto što svakako ne želim. To će biti crveno. Ovo ovde je proizvod dve hat quantities. Ok? Dakle, to je second order AC. I to je ono što pravi nelinearnost. Ovde vam je proizvod vaše upravljačke promenljive D hat i vaše vektora stanja X hat. Ovde vam je proizvod D hat i U hat. Naravno. Sada bi trebalo da pogledate skriptu i da vidite da je ovo D hat u plain fontu, da je X hat u bold fontu, a taj bold font vam kaže da je u pitanju vektor. Dakle, sad da izrazite još šta je, koji je tip matematičkog objekta, šta nastane kao problem. Međutim, down to earth, ovo je prilično jednostavno, nemojte da se uzbuđujete ništa, ovo izvođenje je trivialno. Šta je sledeći korak? Sledeći korak je da kažete second order AC da je približena jednakom nuli. I ovo je aproksimacija. Dakle, ja sad radim linearizaciju aproksimacijom tako što ovo proglasim da teži nuli i ovo proglasim da teži nuli. Kada to teži nuli, kada ne teži nuli? Uzmite pa izračunajte šta se događa. I kad izračunate šta se događa, uporedite. Dakle, šta je bitno? Bitno je da vam je x hat malo u odnosu na x nula. Tada će vam ovaj član dominirati nad ovim članom. Da vam je u hat malo u odnosu na u nula. Dakle, ono što nama treba da bi važila aproksimacija, to je da je x hat mnogo manje od x nula i da je u hat mnogo manje od u nula. E se sjećate šta sam vam sad rekao? Postoje bold fontovi kojima se vektori označavaju. Izvinite, a šta vam kod vektora znači mnogo manje, mnogo veće? Pa, kod kompleksnih brojeva nema uređenja. Ovde možete da kažete, na primjer, da vam je modulo x. Međutim, nisam siguran da je ovo sasvim dovoljno dobro za aproksimaciju. Zašto? Zato što imate promenljive stanja koje se jako puno menjuju. To vam je, na primjer, struja kalema. Dakle, struja kalema zna da bude jako riplovita. A napon na kondenzatoru je druga promenljiva stanja koja nikad nije riplovita. Prema tome, što se napona na kondenzatoru tiče, to super važi. Što se tiče struje kalema, pitanje je koliko važi i pitanje je koliko je to bitno u celoj stvari. Međutim, kada uradite averaging, tada vam se ni struja kalema neće nešto naročito menjati i može se smatrati da ovo važi. I onda dobijemo linearizovane jednačine stanja. Linearizovane jednačine stanja dobijemo kada izbacimo dva člana koji nam smetaju. Dakle, to su ova dva člana koji su second order AC. Dakle, dobijete da je dx vektor, dx hat kod dt, pardon, x vektor je sigurno, jednako ax0, nije a0, nego ax0, samo sekund, ax0, plus ax hat, plus a1 minus a2, x0 d hat. Njih možemo da šetamo, zato što ovo d hat skalar. Ja sam ga namerno prebacio na desnu stranu. Pa će onda da bude plus b u 0, plus b u hat, plus b1 minus b2 u 0 d hat. Opet sam iskoristio isto što su. I ovo vam je linearizovana jednačina stanja od nelinearnog dinamičkog modela. Ok. Šta radimo dalje sa tim? Radimo dalje sa tim brisanje tabla. Dakle, evo nas, ovdje ću da obrišem ovo parče tabla. Neću sada da prekidam snimanje jer će me opet zakačiti zaključavanje fakulteta koje je postalo veliki problem. Jer kad bi me pustili da ostanem duže više bih i lakše snimio jer ljudi nema uveče i može da se snima. Sačekajte malo. Još. Ovo je sad samo oslobađanje tabla. Dakle, imali pitanja? Ovo je idealan trenutak za postavljanje pitanja dok ja brišem tablu. Evo. Pitanja, nema pitanja? Dobro. Eto. Gde smo sada?
Imamo linearizovano jednačajno stanje. Šta mi taj jednačajac sadrži? I jednosmernu komponentu i neizmjeničnu komponentu. Dakle, to su trenutne vrednosti. Iz tih trenutnih vrednosti sam izbacio second order terms. Do čega nas je to dovelo? To nas je dovelo do toga da možemo tu jednačinu da razvučemo na dve jednačine. Jedna jednačina će biti DC jednačina, evo ovde DC, a druga jednačina će da bude AC jednačina koja u kojoj boji zelane. Dakle, ovo će biti AC jednačina. Ok, to je to. E sad, da vidimo šta kaže jedna, šta kaže druga. Dakle, DC jednačina kaže sledeće, nula, pošto nema nikakve jednosmerne komponente ovde, je jednako A x 0, okay, plus het b u 0. I to je sve. Dakle, ovo mi je DC jednačina. Dakle, to je to. Druga stvar je, poslije ćemo to da uradimo na primjeru buck konvertera da vidite do čega nas to vodi. Do istih onih jednačina u ustaljenom stanju koje smo izvodili na energetskoj 1. Jedino što vam ovde, ovaj formalizovani postupak, omogućava da lako ubacite u račun parazitne elemente. Zato što ste sveli nivo abstrakcije na to da napišete ove matrice 1A1, A2, B1, B2 i tako dalje, i onda samo ih isprocesirate po već gotovim formama. I to će biti jedan od vaših domaćih zadataka. I postoji AC jednačina, a AC equations kaže sledeće, dx hat po dt je jednako ax hat plus a, da napišem prvo b u hat, dakle ax hat sam završio, b u hat sam završio, i sada imam još dva člana, a ta dva člana ću da grupišem ovako. Biće A1 minus A2 x0, A1 minus A2 puta x0, plus B1 minus B2 u0, B1 minus B2 puta u0, pa to zatvorim zagradu i onda stavim d hat. Aha, super. E sad, pogledajte šta imam. X, u. A matrica, A matrica, B matrica, B matrica. Šta je ta B matrica? To je negde pisalo, evo ga. To su te matrice od D0. I variacija duty ratio se javlja kroz ovo ovde. Čekajte polako, šta je to? A1 minus A2 ima dimenziju kao A. Kada pomnožite sa x, šta dobijete? Pa dobijete isto kao x vektor. Isto tako B1 minus B2, kad pomnožite sa u, dobijete vektor dimenzije x vektora. Kad to pomnožite sa d hetom, šta je ovo? Ovo je jedan novi vektor. I taj vektor ću ja sada da definišem. A, B, C, D, ja mislim da sam njega definisao sa E. Samo sačekajte da vidim kako je to u ovom žestoko downloadovanom dokumentu izvedeno. Jeste, to je to. Dakle, dobro stojimo. Dakle, vektor E. I ja ću sada da definišem vektor E kao nema od D, zato što se nigde neće javljati D. I to će biti A1 minus A2, A1 minus A2, opet pišemo napred u odnosu na to što govorim, a pritom nisam lepo ni počeo da pišem, tako, E ću da definišem matricu, vektor, kao A1 minus A, pa stvar, istu stvar, ista greška, napravljena zbog faznog prednjačenja u razmišljenju, A2 puta x0 plus sada se koncentrišem B1 minus B2 puta u0. Dakle, to vam je dosta velik izraz, a taj izraz vam predstavlja jedan jedini vektor. Ako bi vam A i B matrice bile iste, vi svičovanjem ne biste činili ništa i vaše svičovanje ne bi proizvelo, vaš duty ratio ne bi proizvelo nikakav efekt. Dakle, efekat koji duty ratio ostavlja je direktno posledica razlike u A matricama i u B matricama, što ćete da vidite u primjerima kasnije. I sada dobismo konačno jednačinu stanja za mali signal. Dakle, linearizovana jednačina stanja za mali signal, ovo je DC equation, evo ga, na nju ćemo se još vratiti, a AC equation će da bude, ajde da nju napišem zeleno, pošto sam do sada pisao zeleno, nadam se da će to da se vidi, ono će biti da je dx hat vektor po dt jednako ax hat vektor plus bu hat vektor plus e puta d
tih head. E, super. Ako vi mislite da je ovde kraj? Nije. Dakle, je li ovo standardan model jednačine stanja? Je li se ovo uklapa u automatiku? Pa ne baš. E sad da vidim kako sam to označio. To je bilo BE, da li sam ja to rename-ovo ili nisam rename-ovo? Nisam rename-ovo, nema veze. A šta znači rename-ovanje? Sad ćete da vidite, promeni imena. Evo. Šta je ovo D-Hat? To vam je sa tačke gledišta sistema automatskog upravljanja nova ulazna promenljiva. Dakle, to nije promenljiva stanja. Na to D-Hat ne deluje izvod. Niti može da deluje izvod. To je diskretna promenljiva u krajnjoj liniji. Šta onda treba uraditi? To D-hat treba upakovati u U-vektor, ok? I kako ćemo to da uradimo? Pa tako što ćemo da proširimo U-vektor sa još jednim članom. A taj član koji se proširuje je D-hat. Dakle, sad ćete da imate novi vektor koji će da izgleda ovako. To će biti novi vektor ulaza U1, U2, do nekog U, ne znam ja kako ćemo ga zovemo, K ili ako nisam kako, jeste neki indeks tamo, nemam pojma kako da ga nazovem, da nisam već potrošio to slovo, U. End, dakle to neka bude poslednji indeks, i onda će ovde biti D-hat. Dakle, ovo su naravno sve hat quantities, jer je to u hat vektor, i evo ga, dakle sa D-hat. Dakle, to će biti naš novi vektor. I kako to pišemo? Pišemo ovako, dx hat po dt, što je naravno vektor, što se ne vidi odavde, jer ne mogu da vam označim da je ovo bold font, evo ga, ovo je neki bold font za x. Je A, takođe u bold fontu, puta x hat, plus. E sad ide blok matrica. To je B matrica, pa ćemo toj B matrici da dodamo još jednu kolonu E. Pa ćemo to da množimo sa novim vektorom ulaza, koji je U hat, pa ćemo na njega da nadovežemo ovako kako je ovde označeno D hat. To je to. Ovo je vektor, ovo je jedna skalarna promenljiva, i na taj način ste proširili vaš model stanja. Ovo ovde, vam je sistem linearizovanih jednačina stanja. Dakle, ovo je linearizacija. I sada, kad imate ovakav model, gde vam je D-hat nova promenljiva ulazna, vi ste sveli sistem na standardan oblik, kanonički oblik sistema, linearnog sistema automatskog upravljanja, i sad kliknete na ikonicu bilo koje knjige koja se bavi kontinualnim sistemima automatskog upravljanja, pogledate linearne sisteme i isprojektujete kako D-hat treba da zavisi. Čega već može da zavisi, da biste dobili ovakvu zavisnost x. Da biste dobili x-hat da se kreće kako vi hoćete da se kreće u prostoru stanja. Dakle, i to smo završili. Ovo je važna jednačina i žao mi je što nije crna da bude ubedljiva, ali sam hteo da vam razdvojim DC equations, koje ćemo da koristimo, i AC equations, koje ćemo takođe da koristimo. Ovo je, kažem, jako važno, dobija se linearizacija. Ok. Koliko mi je još ostalo? Ostalo mi je još 8 minuta. Taman mi je ostalo da uradim još jednu fizikaliju, a tu fizikaliju da uradim, ja moram da sipam nešto za brisanje table, dakle, napravit ću pauzu da obrišem desnu tablu, koja se nadam da mi više neće biti potrebna. Ali o to potrebno. Pauza. Ok. Ovo terat vreme jeste, izgleda ide, važi, super. Dakle, to radi, sad ćete samo još nešto, da ja pokrenem stopericu, jer inače nikad neće biti kraj ovom predavanju. Dakle, grupisali smo promenljive i dobili smo jednačine stanja. Sve ovo isto treba da se ponovi za jednačine izlaza. Kako ćemo to da uradimo? Ja sam ovde ostavio ono što mi je neophodno. Kažem, ovde imamo problem male table i kažem ovako, aha, šta mi je y vektor? Y vektor će biti y0 plus y hat. I to će da bude jednako. C od d puta x vektor. Šta je to c od d? To je c1 puta c1 puta d. A to će da bude c1... kako bih ja mogao ovo da skratim sada? Dakle, c1 puta d0 plus d hat plus C2 puta D0 prim minus D hat, pa sve to puta X0 plus X hat. Plus, nažalost, morat ćemo u dva reda kao i prošli put. Plus, šta imamo?
imamo sve to isto sa D i sa U. Znači, bit će D1, D1 od D, to je D0 plus D hat, plus D2, što množi D0 prim, minus D hat. Inače, ovo da bi izbegao D0, D1, D2, Bob Erikson je koristio umjesto matrice D matricu E. Pa onda se ne slažete sa notacijom, po notaciji sa automatičarima, pa to nastaje problem. Dakle, kako god okrenete, nemate dovoljno prostora na tabli i nemate dovoljno slova da označite sve što treba da označite. Dakle, to, pa zatvorim zagradu, pa to množim sa u, a to u je u nula plus u hat. Okay. Što je jednako, što je jednako? Koje je sad opet fizikalija? Pa fizikalija kaže sledeće. Ajde sad da grupišemo prvo članove koji su totalno DC. Dakle, ovako. Imam C1, D0. Dakle, izbacimo ovaj D hat za kasnije. Plus C2, D0 prim. Ok. Pa to ću da množim sa x0 plus x hat. Ok. Pa onda imamo ovo što su sa hat quantities. Dakle, bit će plus C1, D hat, minus C2, D hat. Čekaj, ovako. Dobro, pa ćemo kako budemo C2, D hat, pa ćemo posle to da izvučemo pred zagradu. Puta x0 plus x hat. Pa onda ide plus drugi red. Plus drugi red. Dakle, kao što vidite, prisustvo tela je tu, ali prisustvo duha se sve teže održava. Dakle, D1, D0. Plus D2, D0 prim. Što množi neizmenjeni u 0 plus u hat. Plus, e sad gde smo, ista stvar samo sa delovima i u hatovima, je li tako? Dakle, bit će D1 d hat minus D2 d hat, što množi u 0 plus u hat. Što je jednako? Što je jednako? Evo ga sad još jedan red izvući. Ono što ću sada da uvedem, to je kao što sam uveo definicije negde, ne sećam se više gde, ali verovatno je obrisano, ja ću da proglasim da je ovo moja matrica C, a da je ovo moja matrica D. Dakle, ja sada ću da definišem to, čekajte, gde bi ja to mogu zgodno da napišem, to jest zgodno napisati, skoro da nema nigde šanse, ovo je bilo ostavljeno, samo da ne zaboravim da se pozovem na to, izvinjavam se zbog toga, evo ga, mislim da je dovoljno obrisano za ovu potrebu. Dakle, C ću da definišem kao C od D0 i D ću da definišem kao D matricu od D0. Šta su one, sećate se od ranije, neću sada da to ponavljam, nema gde ni da napišem. Dakle, to je to. Pa će to biti ovako. C puta x0 plus C puta x hat. Dakle, to sam izmnožio sad. Ovdje ću da ostavim, dakle, bit će plus C1 minus C2, pa ću da ostavim d hat, pa ću to da množim sa x0, pa će onda biti plus C1 minus C2, C1 minus C2, puta d hat, pa puta x hat. Plus, još jedan red, plus. I sad se sve zapravo ponavlja. Biće d puta u 0 plus d puta u hat. I tu je sve čisto. Onda nastaje ove razlike plus d1 minus d2 puta d hat puta u 0 plus d1 minus d2 puta d hat puta u hat. Vidite koliko je bilo convenient ovo uvođenje d hat i minus d hat. Dakle, koliko nam je to pojednostavilo celu stvar. I sad gde smo? Sledeći korak je da malko to sredimo i da uradimo linearizaciju. Šta kaže linearizacija? Nelinearni članovi su ovo i ovde. I njega kažemo da teži nuli i ovo teži nuli. To je second order AC. Dakle, to je 2nd AC, second order AC. Onda imamo DC članove, DC članovi su y0, cx0, du0. I onda imamo AC članove, AC članovi su bili, čini mi se, zeleni, jesu. Dakle, to je ovaj hat quantity, c1, d, ovde imam AC, ovde imam AC. Ok, dakle, prepoznajete već Petar. Dakle, second order AC, kažemo da je približno jednako nuli. Ono što sam obrisao crveno, kada to važi? To
to važi ako je, pazite ovo, imam x0 i x hat. Znači, ako mi je x0 mnogo veće od x hat, što je, kažem, pitanje šta znači u svetu vektora. I druga stvar je, kada vam je u 0 mnogo veće od u hat. Dakle, sad imamo već jasno gde nam počinje greška. Greška počinje zbog toga, greška nastaje zbog tih proizvoda koji se zanemaruju, a da bi oni zaista mogli da se zanemare, mora da važi da je x0 mnogo veće od x hat u razmatranom slučaju i u0 da je mnogo veće od u hat. Naravno, koliko je to, to je posebno pitanje koje ćemo posebno da analiziramo. Ok, šta je sledeći korak? Dakle, to sam zanemario. Ja mogu da napišem kompletan AC model. Međutim, ja to neću da radim sada, zato što sam već probio termin časa, a mučim se sa tablom kao što vidite koja je malecka. Dakle, šta ćemo da uradimo? Odmah ćemo da raspakujemo na AC i DC terms. DC terms kažu, y0, vektor izlaza vaš, je jednak c x0 plus d puta u0. I to je sve. Dakle, ovo vam je jednačina izlaza DC. DC output equation. Okay? A što se tiče AC-a, situacija će biti malko drugačija, ali vrlo slično onome što ste imali ranije. Dakle, imat ćete da je dy hat po... Nema tu izvoda nikakvog više, dakle, ovo jednačine izlaza, one su samo algebarske, nikakvih diferencijalnih jednačina nema. Dakle, samo y hat, gledao sam ovde pa sam prepisao pogrešno, y hat je jednak. Čemu je? To je jednako cx hat, što ste očekivali, plus du hat, što ste takođe očekivali, plus jedan član koji niste baš očekivali. A ja ću ga napisati sada u svedenoj formi. C1 minus C2, pa onda još ide puta x0, plus D1 minus D2, puta u0, pa sve to još puta d hat. Ok. Šta dalje ide? Da li znate? Ako je tamo uveden E, ja ću sada da uvedem F vektor, F, to je matrica, odnosno vektorske dimenzije, dimenzije koliko ima Y izlaza, i taj F će biti po definiciji C1 minus C2 puta X0 plus D1 minus D2 puta U0. Evo ga, F. I kada sam to definisao, ja dobijem da je Y hat jednako cx hat plus du hat plus f d hat. I to ću da napakujem u vektorsku formu, tako da dobijem da y hat jednako cx hat plus, pa sad ide blok matrica, evo je blok matrica, u MATLAB notaciji d, pa ovde f, i ovde proširen ulazni vektor, u vektor d hat. I ovo je vaša jednačina izlaza AC. Dakle, ovo vam je AC output equation. Tu smo. Dakle, dobili smo sve. Jeste bilo dosadno što mora da se množi i da se izvodi. Međutim, ovo je dosta moćna stvar koja vam formalizuje ceo postupak. Zašto je to bitno? Je li sad jasno zašto je postojao predmet softverski alati u elektronici? Zbog ovoga. Jer ovo ručno da radite, to nema šanse. Dakle, to niko neće da radi. U ostalom, model stanja sam po sebi se razvio tek sa dostupnošću digitalnih računara. Pre toga nije bio popularan, jer je ovo bilo teško fizikalizovati. Sada, kad imate formalni sistem, formalni mehanizam, vi samo treba da nacrtate kolo, nacrtali ste kolo, dobijete jednačine stanja. Kako se dobije jednačine stanja? Ako sam nešto detaljno radio na ovom predmetu, to sam uradio maksimalno detaljno. Potpuno formalni postupak, taj formalni postupak može da bude simbolički, može da bude numerički, šta god hoćete, ali je potpuno formalni postupak, Gaussova eliminacija. Onda, za jedno stanje prekidača, za drugo stanje prekidača, i posle toga samo ubacite u formulu. I dobili ste model stanja. Dakle, šta je rezultat ovog časa? Rezultat ovog časa je linearizovani model stanja. Verujem da ste se već pogubili u svim mojim jednačinama i ja sam se gubio jer je meni nezgodno da gledam ovoliku količinu simbola u formatu na koji nisam navikao. Jer ja kad izvodim ovo, izvodim na papiru A4 formata, ne na tabli, a s druge strane tabla je mala i moram da vodim računa o 1000 parametara. Da ću da popunim tablu, gde ću šta da popunjavam, pa onda čovek nešto zaboravi. Međutim, ovaj formalni postupak
koji vam svede sve na četiri jednačine. Te četiri jednačine su ova, jedan, onda ova, dva, to su disi jednačine. Ono vam omogućava analizu uticaja parazitnih elemenata na steady state. I to vam potpuno formalno omogućava. Ne morate ništa vi da filozofirate, da se mučite i izmišljate neke trikove, samo pustite kroz program i to se desi. I model za projektovanje sistema upravljanja koje čine jednačine 3, ovo je jednačina stanja i jednačina 4. Ono što je novo ovde, što nema veze sa automatikom, što je specifičnost modelovanja u energetskoj elektronici, jeste proširivanje vektora ulaznih promenljivih, d-hetom, jer ovaj d-het je nova ulazna promenljiva. I tako vam je d-het iz parametara ovde, ovde, ovde i ovde, iskočio i ušao u vaš U vektor, vaš ulazni vektor, i postoje vaša upravljačka promenljiva. To je rezultat ovog časa. Znam da je bilo dosadno izvođenje i množenje ovih polinoma, treba koncentraciju držati, neke pameti tu naročite nema. Međutim, zaključak toga i prepakivanje vam daju zaista moćan alat za projektovanje sistema, za projektovanje automatskog upravljanja u energetskoj elektronici. To je bilo sve za ovaj čas. Nastavak sutra.